Ti ne treba da se ljutiš ako ti nekom pričaš i svedočiš o Bogu, a on tebe ne konta šta pričaš i tera svoju politiku. Onda si ti besan i to više nije svedočenje, nego ti pokušavaš da nametneš svoje ego. A slušaj šta Bog kaže. Matej 13. glava, 11. stih, u stvari 10. I sad učenici pitaju Isusa, kažu: i pristupiše učenici i rekoše mu: zašto im govoriš u pričama? Znači, zašto Isus pitaju ga što pričaš tom svom narodu u pričama? A on im odgovori i reče, slušaj ovo sada: vama je dano da saznate tajne carstva nebeskog, a njima nije dano. Znači, nije svakom dano da razume Božju reč. Nije, bez obzira da li se školovao, da li je čitao Bože, nije mu Bog dao. Bog je to zaključao od njega. Tako da nema potrebe ni vi da se ljutite.